došli nazad na naš kanal. Kao što vidite po naslovu klipa danas... Dajemo reakciju na kisele bombone. To, na najkiselije kisele bombone što... Najkiselije nad najkiselijim kiselim bombonama. ovo je, inače, bombone su iz kengura. Da. Tako da znate, ako vas bude zanimalo... Ako budete htjeli da se opečete. A? Ako budete htjeli da se opeku. Koliko su kisele? Da se opeku, koliko su kisele? Tako, to je glupo rečeno. Imamo tri ukusa. Ukus, miris, grand kafa. Čekaj da se ovako vidi. I ukus i miris. Grand kafa. Šta je to? Ovo je od... Čekaj, šta je to? Jagode. Od jagode? Da. Dobro, zeleni? Kiwi, lubenica, jabuka. A ovo, ja, ovo žuto je najgore. Šta je to? Limun, čeri. Ovo isto ima, bože, lubenicu. Dobro, i? I jabuku. Okej, vidjet ćemo, bit ćemo... Ljudi, samo preko što nastavimo s klipom, zapratite nas na Instagramu Vuk dolje crta Aleksandra sa 2 i to je to, krećemo klip. Ja bih realno... Ajmo ako zatvorim oči i... Promešaj ih! Ja te kažem i ti mi se bereš jedan, može. Ajde, promešaj ih i poređaj. I ja ću ovako da biram i reci mi stop. Ajde, reci mi stop. Stop. Ne! To je jedna neštaljka! Ajde, da vidimo mi kako ćeš ti to da... Izvedeš, što bi se rekao. A promo zajedno. Šta, jedno ide? Da, šta si ti mislio, da samo ja, ma daj. Daj, koja fora, brate, pa šta, šta treba da ginem ovde sad zbog tebe. Daj, ja ću, ajde. Opa. A, pogledajte, znači ovo je kao kanister, toksik i unutra ima, pogledaj koliko bombonica. Da li si spremna, da li si spremna? Ne, a šta je ovo? Šta? Ima više ukusa. Da. Ili samo možda drugačija kesica. Evo ga limun, evo ga, ovo žuto je limun. Ajmo, hvaćemo i limun. U, pa mi imamo još ukusa, imamo... Od svakog ćemo onda probati. Okej, probat ćemo samo ovo iz kutije, nećemo da otvorimo više kutija, realno. Ovo je limun, ovo je... Ima drugi ukus, ovo je lubenica i ovo je... Da, da li si spremna probati limun? Ne. Jao, pogledajte vi, pokaži. Pogledajte kako izgleda, baš izgleda kiselo. Da, realno. Ne mogu da otvorim. E, čekaj, treba mi našem da ćemo opljujemo, hoćemo ovdje, ajde ovdje ćemo. Tri! U, čekaj, ajde, ajde, živjeli. Živjeli. Tri. Čet sad. Jel moguće sam uliko kisele? Čekaj, slušamo mi se. Ja nisam mogla sekundu da izdržim. Jesi vidjela šta ja radim? Ja uzim kesu i kao da pljunem i kao i nešto radim svakako ustima i kao hoću da isprobam koliko je dokle mogu da izdržim i onda tek pljunem. Ajde onda da vidimo koliko možda. Ajde. Jo, ja ću se ispovraćati. Ajde, uzmi ovo ljubičasko. Ajde. Evo ja ću te otvorim. O, kako je ovo kiselo? Ovo je samo kiselo, ljubavim. Ovo je strašno kiselo, ja ni kiselije... Kengure, svaka čast! Ja ništa kiselije... Kengura! Ja ništa kiselije nisam probala, možeš molim te da se ponašaš u klipu. Ne mogu. Znam kad sam bila klinka da su bile one šok žvake i sve, to ja to nisam. Aaaa... Ti si otvorio još jednu. Nisam. Ovo ćeš da pojedeš zato što si otvorio još jednu. Aj, niko ko ne zdržim. Aj, prazno ovako, jes, e, to je tvoje ovo moj. Okej. Hoće da mi se vilica, znaš? Hoće da mi se vilica. U, svaka čast ovaj izum, majke. Služi, imam još dve crvene, još dve plave. Ajde, dve crvene. Da nismo sad probali. Ne, probali smo plavu. To jest, probali smo ljubeće. Otvori. Ali znaš gde je kiselo s osjećam najviše? A, to... Znači, opet ko duže? Da. Ali ljudi! Druže! Znaš kako mi... Ovde mi, a? Svuda. Znaš šta sam ja uradila, kako sam je debilčina? Ja sam svu pljuvačku zadržavala u ustima i samo sam je sve odjednom progutala. To se nakiselilo. Joj! Sada sam probao plavi. Sram te bilo. Ovo je što najgore što sam probao u životu, s najkiselije. Viktore, dođe, probaš s nama jednu. Držiš. Ajde. Živjeli. Dođi, ćao.
A moj, ne čemu primiš odmah, pazi, ovo je stvarno jako. 3, 4... Ajde, ajde, stavi. Koji su mi šredicu? Ljudi, iskreno, bombone su pakao, evo, iskreno, znači, ne zovu se džabe kisele bombone, najkiselije. Zovu se toksik, inače, da. Ništa, ljudi, nadam se da svi do klipa, ako jeste, bacite like, share i subscribe. Zapratite se na Instagramu, budu na crta Aleksandra sa 2a. A mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav, čao!